Kad sam zaljubljen, ja? Ja... Se ne kupam. Ja sam lud. Kad sam u lovu i ribolovu, ja? Ne javljam se na telefon. Najlakše me iznervira? Čupanje za kosu. Kad tebe nego čupam za kosu? Ovo nije važno. Zar je važno? Ne mogu da glumim samo... Ne mogu da glumim samo... sa decom i životinjama. To je najteže. To je najteže. To je realno najteže. To znam ja kao laik.